Mlađe selekcije fudbalskog kluba Jagodina narednih dana očekuju jaki treninzi na Vlasinskom jezeru kako bi što spremnije dočekali narednu sezonu. Trenirat ćemo sigurno 2 puta dnevno minimum, po potrebi možda i 3 puta. Pripreme na Vlasinsko jezeru su znači visinske 1200 metara koliko je nadmorska visina, idealne za letnje pripreme, da se pune pluća, da dobiju na fizičkoj kondiciji pre svega, a i da mi upoznamo tu decu, da vidimo kako se oni druže, kako se ponašaju van kuće. I sve o svemu biće super i za decu i za nas. Mislim da je fudbalski klub Jagodina to lepo osmislio i bit će dobro. Dobri uslovi. Reci mi što se tiče prethodne sezone, koliko si zadovoljni i kako su ambicije kada je reč o narednoj? Pa mi smo igrali kadetska selekcija 96 je osvojila region istočne Srbije, prezadovoljan sam. Bilo je super, a za naredne uspehe to je na klubu da kaže. Jedna malo drugačija koncepcija i samih priprema i kampa. Pre bih rekao da je to kamp fudbalskog kluba Jagodina, gde će 7 dana raditi sa trenerima naši momci na usavršavanju i na pripremi za predstojeće prvenstvo. Mi smo nakon završetka ove takmičarske sezone zaokružili neki naš cilj i ispunili, tako da sa omladinskom i kadetskom selekcijom sledeće godine takmičit ćemo se u najvišem rangu i to je ono što daje osnovu i podršku u onom osnovnom strateškom opredeljenju kluba, to je osnovac na sopstvene redove i na svoje kadrove. Samo da se pohvalim ovako ispred kluba da na pripremama prvog tima sada u Bugarskoj bilo je 5 naših omladinaca koji su ušli u nekih 25 igrača, što zaista onako raduje i daje nam neku nadu da ćemo sve te evropske ciljeve da ostvarimo u vrlo bliskoj budućnosti. Omladinci, kadeti i pioniri fudbalskog kluba Jagodina treniraće na Vlasinskom jezeru do 22. jula.